Dobro. A stani, zašto ja treba to tebe da kažem? Brate, kucaću svakako. Šta kucaću? Kad se piće kuca? Stani, šta sam ti rekao malo pre? I ja uđem, proverim i šta? Što Što me teraš, brate, da te silujem, brate, a bez razloga? Mnogo ljudi ovde glumi, ja sam skapirao ko kako glumi, na koju ko kartu igra, igra da li je histeričan, da li ima tripove, da li se meša u svaku priču. E, bra, nemoj mi to raditi, ja sam te lepo zamolio. Napolje, ja ću ti zamoli, ja idem te na napolje, rešim. Ma stani, brate, nema šta da rešimo, brate, ne možeš da piješ na posled nekog cilja. Zašto, ti, na zašto, jedini ovde ne poštoješ kole, jedini ovde misli da si, na što se ja ti kažem sad dolezi s ti Ajde ti, ajde sad. Ajde sad. Ajde, ja šta čekaš? Ajmo napolje. Ajde šta, neću napolje, ajde ovde. Ajde napolje. Ajde ovde. Ja ću ja te pitam ovde. Jeli? Mogu da poštujem to što neko čini, koliko se trudi, na koji način radi i kako to priređuje. Znam 100 barmena, 97 je rekao. E, ali ja ne radim ovo da bi ti mene voleo, nego ima da radiš ako treba. A sutra ćemo okazati. A sada da se ja nekom šlihtam, ližem bulj, ili izigram majmuna zarad nekog publiciteta i nekih para, apsolutno fucking no.